Današnja tema je mrtva priroda. Juče smo imali nešto živahno, čini mi se da je bila aloe vera, sada imamo banane. Zašto mrtva priroda? Pa zato što smo mi Srbi postali mrtva priroda. Mi više ne možemo da, u proseku naravno, da zaključimo šta znači neki naslov, šta znači neki tekst, šta znači neko saopštenje. Nama uvek treba neko da to protumači. U poslednje vreme se uzdamo najviše u naše političke lidere da nam tumače šta to znači, pošto mi sami ne možemo da zaključimo. Evo konkretno, pre par dana je Nebojša Stefanović opet postigao neko rešenje i postigao neki sporazum vezano za predstavljanje šiptarskih terorista na regionalnim konferencijama. I narod ne može u većini da zaključi šta to može da nam donese i šta nam je do sada donosilo, nego čeka tumačenje i čeka saopštenje. Danas smo dobili i tumačenje i saopštenje, ali opet nam neće biti najjasnije šta to tačno znači. Jer mi smo došli u tačku da više nemamo mozga da zaključimo šta se desilo i gde će to da vodi. Znači, ne znamo šta se desilo, nadamo se najboljem kao i uvek, i čekamo da nam naši politički prvaci saopšte tačno šta se desilo. To ide od vremena, verovatno Tita ili i pre toga, nikad narod nije mnogo razmišljao. Elem. Danas, Jelko Kacin kaže, nisam se ja dogovarao sa šiptarima, nego vi. Šta to znači? On pokušava da kaže da na bilo kakav dogovor sa šiptarima ne stavlja Jelko Kacin potpis, nego stavlja ovaj, recimo, Nebojša Stefanović, juče je stavljao Borko Stefanović. Za par godina će svi ti dokumenti da izađu na videlo, ili za 10 godina. I na tim dokumentima će potpisi da budu ovlašćenih, nazovi, predstavnika srpskog naroda. To će da bude Borko Stefanović, to će da bude Nebojša Stefanović i slično. I onda će neki Srbi da kažu, ali čekajte, pa vi ste nas terali. Nigde neće da piše, vi ste nas terali. Svako, doći će neki drugi satrap, neki drugi Jelko Kacin. I neki drugi Jelko Kacin će da kaže, izvinite, ja ovde vidim da je neki Borko Stefanović nešto potpisao u ime vlade Srbije. Ko je poslao tog Borka Stefanovića? Vlada Srbije. Kako je vlada Srbije došla na izbore i kako je došla na vlast? Pa vlada Srbije je došla na vlast glasanjem naroda. Da li je OEBS prihvatio to glasanje kao demokratsko? Jeste. Da li je narod glasao? Jeste. I oni će da kažu, znači, narod je glasao za vlast, vlast je poslala Borka, Borko je u ime vlasti i naroda to potpisao, i zemljaci, šta je sada nejasno? Znači, vi ste prihvatili da šiptarima priznajete pečate, vi ste prihvatili da šiptarima priznajete carine, i onda će neko kaže, da, ali to nije bilo fair. Jel ste imali institucije? Jesmo. Jesmo imali tužioca? Jesmo. Jesmo imali sudstvo? Jesmo. Šta su oni uradili po tom pitanju? Ništa. I onda će oni da kažu, pa ako je sve to bilo nelegalno i protivuslovno, zašto neko nije reagovao? Pa ne znamo, pa zato... Naravno, niko nije reagovao sa njihove tačke gledišta. Poslali ste čoveka u ime vlade koju je odabrao narod. Jel tako? Tako. Ako je bilo protivustavno, što vlada to nije odbacila? Pa nije, zato što je prihvatila. Odlično prihvatila. Jel sudija nešto pokrenuo, neki tužilac pokrenuo nešto? Nije. Znači, narod izabrao vlast, vlast poslala trkača Borka ili ovog novog Nebojša Stefanovića, oni ispotpisivali Boga Oca, vlada to usvojila, znači sa njihove tačke gledišta sve je čisto, sve je legalno. Šta nam onda tu smeta? Ali to nije fair. Zabole uve zapadnjake šta je fair. I ako vi pokušavate da zapadnjacima utuvite u glavu šta je fair, njih ne interesuje. Oni imaju svoje interese i oni će da gaze preko nas do svojih interesa. Ono što je žalosno je što vi, recimo, glasači Srpske napredne stranke, počinjete da gazite po svojim interesima zarad tih Evropljana. Ali to u nekoj svojoj glavi, u nekoj svojoj viziji vidite kao neminovno, kao neku strategiju, kao nešto što ćete vi na kraju da dobijete. Neko je spomenuo pre nekoliko dana, čini mi se Dragana Tanacković Teodor, da su sve stranke i politički pokreti, verovatno ima izuzetak, ali mi nisu poznati, isti sistem kao i piramidalna šema, kao onaj multilevel marketing. Znači, oni koji prvi uđu, oni pokupe kajmak i mogu nečem da se nadaju, a oni što zadnji uđu, oni plate cenu svemu tome i ne dobiju ništa.
I sada, čitam ovih dana da je Srpska napredna stranka regrutovala masu novih članova, pošto su naravno na vlasti i ljudi čuli da je sad Srpska napredna stranka popularna, su na vlasti i sad ulaze u stranku nadajući se da će dobiju neke mrvice sa stola. U svakoj piramidalnoj šemi, oni koji su osmislili šemu najviše zarade. Oni koji prvi uđu, zarade. Oni koji uđu posle njih, možda zarade, možda izgube, a najveća većina onih somova na dnu izgubi. I mi smo u sad situaciji da većina ovih glasača SNS se nada da će tu negde biti mesta za njih i da će oni možda da dobiju neku mrvicu sa stola i oni su identični glasačima Demokratske stranke. Oni su se nadali nekom posliću u nekom upravnom odboru, u nekom poslu, u nekoj državnoj kompanijici, imam ja platicu, imam za letovanje, imam za more, nije bitno Kosovo, sutra neće biti bitna ni Vojvodina, neće biti ni Raška oblast. I svi se nadaju u toj sekti da će ta njihova sekta da dobije nešto, a da će ostale sekte da plate. Ali kako je priča malo kompleksnija i malo složenija, svi živi ćemo da platimo. I vi koji danas zbog neke platice, zbog nekih idiotskih uverenja u kojih nećete da se odreknete, da vas ne bi zajebavali uz pivo ortaci na nekom izletu ili slično, vi ćete sada da gurate tu trulu priču o Srpskoj naprednoj stranci i lagaćete i sebe i druge i vređaćete i sebe i druge, samo sebe da ubedite da niste krivi i da ste u pravu. Pre ili kasnije shvatit ćete da niste u pravu, da li ćete to da priznate sebi ili nećete, uopšte nije bitno. Ono što je bitno je da će ova vlast koja sada zamenjuje Borisa Tadića i njegove, da odradi sve što Boris Tadić nije odradio. I vi ćete to da prihvatite kao neku veliku pobedu i zamazivat će vam oči sa nekim agrobankama i slično. Na kraju niko neće da bude osuđen ili će možda dvoje, troje da budu osuđeni pa će da im smanje kazne pa će da ih puste zbog lepog vladanja. U suštini, za ove 4 godine možete da očekujete ništa. Jedina sreća, kažem, jedina sreća je što ćete toliko stići do dna da, verujem, nećete imati izbora. Ili ćete da uključite mozak, ako ga imate i ako vam je ostao, ili ćete da propadnete. I onda će neko da se pita jednog dana kako je moguće da tih 7, 8, 9, 10 miliona Srba dozvoli da ih 100, 200 ili 300 odrađuje. Pa ne odrađuju njih 100, 200, 300, nego oni sami sebe odrađuju. Svi ti milioni odrađuju sami sebe. Svi Srbi koji danas veruju u bajke, rade protiv samih sebe. I nemojte posle da se vadite na Dačića, na Tadića, na 12 godina diktature, 12 ovo ono. Ovi na vlasti su bili 12 godina. I uvijek su se žalili na prethodnih 12 godina pod Miloševićem. I ko je sad na vlasti? Ko je premijer? Ivica Dačić, Miloševića ekipa, jeste. E sad, Dačić će da se žali, ne vjerujem da će da se žali na Miloševića period, ali će da se žali na ovaj prethodnik gde je isto bio u vlasti. Uvijek je neko drugi kriv. A kada se na kraju meseca prima plata, onda nije neko drugi zaradio tu platu, nego lično oni. To je klasična priča, sve što je dobro ide meni, sve što je loše, nečije tuđe. I vi ćete nastaviti da ih podržavate. Ne znam šta da vam kažem, ipak je odluka vaša. Nemojte da se vređate ako vam neko kaže istinu. Nemojte da se vređate ako vam kaže neku laž. Imate svoje glave pa razmišljajte. Ali nemojte sutra nekoga drugog da krivite za vaš lični idiotizam.